popularni bend, ničim izazvan, novim energičnim singlom Bad Boy najavljuje svoj rasprodati koncert 6. aprila u MTS dvorani. Šta njihovi fanovi, a i oni koji nisu, mogu da očekuju za 4 dana u nekadašnjoj dvorani Doma sindikata, pitamo članove benda, ničim izazvan, Bojana Gluajića i Borisa Bakalova. Oni su moji gosti, gosti Uranka. Momci, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Uvek kad najavljujemo koncert, nekako logično pitamo, jeste vi spremni ili sve spremno? Mi smo izuzetno spremni, već smo par mjeseci praktično spremni jer jedva čekamo taj koncert, a da li je sve spremno? Naravno da nije. I bit će u 5 do 12, ako i tad bude. Tek kad uđemo u MTS dvoranu vidjet ćemo u stvari šta smo sve zaboravili da uradimo. Šta ćemo za sljedeću bolje da uradimo. Ne, mi taj naš koncert, posljednji put smo svirali 2022. godine u MTS dvorani i onda smo rekli, to nam je bila škola. Iako je koncert bio stvarno jako, jako dobar, možemo da se pohvalimo, kažemo, bio je savršen. Dobro. Ali ti iz svog ugla u stvari vidiš šta si sve mogao bolje da radiš. Aha. I onda tako da smo rekli, ajmo da popravimo nešto što je već bilo savršeno i tako da smo zakazali ovaj drugi datum i naučili na nekim greškicama i očekujemo stvarno, stvarno dobar koncert. E, dobro, za 4 dana, jel? Za 4 dana. Tako. I pitao sam vas malo pre, dok smo ovdje pričali neobavezno, što je MTS dvorana? Za muziku koju vi svirate, sad demantujte me ako ja grešim, što je MTS dvorana? Nekako mi je ona, nekako... Ne da mi prostora, jeli, da se raširimo onako koliko bismo htjeli, ili je to u ovom trenutku jedini prostor koji odgovara ovom broju publike koji ste mogli da priuštite vaše publice? Mi imamo tu sreću da možemo da sviramo i u klubu i u velikoj dvorani tog tipa kao što je MTS, a MTS nam nekako sama nas je privukla ka njoj. To što ti kažeš da je sljedeća mjesta... To su sljedeća mjesta samo ovako na slici, ali kad dođe samo večer koncerta, to više nisu sljedeća mjesta. Ljudi su na sve strane, i pored bine, i pored svojih sedišta, baš tako da te demantuju. Da, dobro, dobro, super si mi da i sad dok to pričaš, onda mi nekako pada nekako. Svi pričamo u posljednje vreme, naročito posle korone, otuđili smo se. Eto prostora da se... Da se zbližimo. I prilike da se zbližimo i da bude kao onih dobrih 70-ih, 80-ih, da, možda i Stiskavac. Sad, Bad Boy je pesma. Koliko je prošlo? Godinu i po dana od kako ste posljednju izdali, jel? Tako je, tako malo sramota to da kažemo. Obično smo vredni i na svaka 3-4 mjeseca izbacimo po neku pesmu, ali sad je stvarno prošlo godinu i po dana i to je i nama nevjerovatno. Ja sam merio sad dok te pitam šta teže zvuči, godinu i po dana ili 18 mjeseci, pa rekao bolje godinu i po dana, ti kažem. Meni je jedno i drugo prilično bolno. Ali stvarno smo mi bili vredni tih 18 mjeseci i mi nismo snimili samo Bad Boya, mi smo pripremili ceo novi album koji je sad u postprodukciji. Bad Boy je to samo, onako, delo nam je da je dobra pesma za ovaj trenutak. Ali tako da i tih 18 mjeseci, koliko puno zvučalo, na kraju se čini da nije. Mislim, publika je i dalje tu, eto, i bez tog singla smo rasprodali MTS dvoranu. Sljedeći put ćemo, eto, možda na tvoj savjet se odlučiti za neki još veći prostor, mogli smo, očigledno. Ali eto, imamo novi singl. E, a kad kažeš novi album, kad će on? Evo sad kad si ga pomenuo, to sam htio svakako za kraj da te pitam, ali sad si ga pomenuo. Ja mislim da je to najteže pitanje za bilo kog muzičara, kad će novi album? Daj raspon, bit će od do, pa ćemo da vidimo. Od sutra do za godinu dana, eto tako. Da, pa dobro, vidiš, nije to tako daleko. Nije, naredni godinu dana. Iako si rekao sramota, te 18 mjeseci, po 18 mjeseci proletelo ovako. Kad si rekao malo pre, i kad ste govorili, 2022. kad je bio koncert, bio je savršen koncert, ali vidjeli ste šta ćete to još popraviti i šta ste od toga uslišili za ovaj? Ili ste od te 22. do sad i ono što ste vidjeli dobrim delom zaboravili i rekli, dobro, sad idemo novu priču pa ćemo da vidimo kako ćemo tada. Da, iz moje neke perspektive, šta god da radimo, bilo to koncert i bilo to, ne znam, spotovi, bilo to pesme, uvek se trudimo da sami sebe prevaziđemo na neki način, da uradimo nešto zrelije, da uradimo nešto više, da se više potrudimo oko nekih stvari. Tako je, zato što na prvom mjestu, ako nama nešto nije zabavno što radimo i ako nas nešto ne inspiriše što radimo, sumnjam da će inspirisati neku drugu. Ako mi, nema veze, da uradimo sad ovako, pa proći će, pa tako funkcionišemo već evo skoro 12 godina.
tako smo i za ovaj koncert vidjeli. Ali šta možemo još nešto da dodamo u odnosu na prošlo? Šta možemo da promenimo? Šta možemo da uradimo po pitanju aranžmana, po pitanju same bine, po pitanju ljudi koji će svirati? Tako da mislim da smo tu napravili jedan solidan iskorak u tom nekom smislu što se tiče organizacije celog samog koncerta. Dobro, ajde da se vratimo malo na Bad Boy. Po čemu je drugačija, šta je ostalo dosledno onome što jeste primarno vaš zvuk? Pa, naš zvuk je jako teško definisati, iskreno. Zašto mi sebe često karakterišemo da nemamo žanr. I Bad Boy je sigurno jedinstvena od svih naših pet dosadašnjih albuma. Evo, ljudi koji su je čuli, oni koji će tek da je čuju sad, oni će da čuju da to nekako ne liči na klasični ničim izazvan, izuzev Borisovog vokala, ali to je baš ovo vezano za ovu Borisovu prethodnu priču. To što nas uzbuđuje, nešto novo, nešto gde ćemo mi da pomerimo granice sobstvene... A je li to dobro? Sad te potpuno laički pitam. Znaš to, jer kad dolaze ovde vaše kolege iz drugih fahova muzike, oni kažu da, ovo je potpuno novo i 99% kaže njih, ali čuje se ono uvek što smo mi. Dakle, to prepozna se da smo to mi. Ti sad kažeš ovo je potpuno drugačije, ne znaš ni da li liči na vas. Je li to sad dobro ili loše? Ne znam. Stvarno ne znam. Vidjet ćeš. Ne znam, mislim, iako smo mi u muzičkom poslu, mi sebe smatramo umetnicima. I čovek koji je umetnik ne gleda uvek da li će ovo da ima 10.000 ili 100.000 streaminga na ovim platformama, ne baviš se time. Jednostavno, nas je ta pesma u tom trenutku stvaranja radila, Boris je došao na probu s jednom idejom kakav zvuk te cele pesme treba da bude i mi smo dodavali svako neke svoje elemente i tako je nastao Bad Boy. Vidjet ćemo kako će proći. E, dobro, ajde gledamo sad, brzo ćemo da vidimo kakva je reakcija. Ali kad kažete malo pre, ne znaš koji bi žar svrstao, a šta vam kažu fanovi, šta vam kaže vaša publika, gde vas oni vide? Kad oni kažu idemo na koncert benda ničim izazvan, šta kažu? Kakav je to? Mislim da takav umetnik ili izvođač, kakav si da takve ljude i privlačiš? Da će neko da dođe i on će da se obrati. I nije im ni bitno koji si ti žanr. Sviđa im se i to je super se osjećaju. Da, sviđa mu se jedna pesma koja je valcer i onda će na kraju da džuska uz punk. Jer takvi smo i mi u suštini. Mi možemo nekada pustimo nešto lagano što traje 15 minuta, nekad hoćemo pustimo nešto da se raskačemo, da nas podigne. Takvi smo ljudi i takvu muziku pravimo. A isto je, ja poštujem kod naše publike što se njima ne dopadaju baš sve naše pesme. Neko će da kaže, jao, Bad Boy, taj fazo, mi se ne sviđa, više volim njihove balade. Neko kaže, jao, to, daj mi muziku za igru. Mislim, ja to stvarno, ne mora sve da se dopadne, mislim. I u suštini, da kažem, nekako ni ne podilazimo, jer... Pa da, neko si malo pre ne kalkulišete. Da. On došao, otpevao tako, imao ideju i eto, nastala je ta pesma. Da. I onda dajemo vremenu da vidimo je li se svidjelo ili nije i u kojoj meri. Da, dobro, okej. A je li bar kalkulišete i razmišljate o tome kada otvarate koncert, kojom ćete pesmom? Šta je važno da se krene? Je li, recimo, ja kad idem na koncerte, meni je uvijek nekako važno da ta prva me onako pukne i posle vidim nekako bolje mi sve ide. Onako kad krene s baladama, teže se pokrenem. Moramo da menjamo koncert. Javi tamo. Bukvalno zeznuli smo se. Mogu da izađe telefone? Mi smo prvi put odlučili da idemo ovim smerom koji se tebi ne dopada. Obično je kod nas... Da, ali opet kažem, imamo sreću tu da su to pesme koje nikada ne sviramo, a koje ljudi svaki put pitaju, a što niste svirali ovo? A ti jednostavno ne možeš da sviraš. Jednostavno, nekoliko puta pre smo pokušavali da ti osviraš neku laganu pesmu koja je potrebna akustična gitara i da... Na festivalu pred hiljadama ljudi. Tako i ti sviraš, niko te ne sluša. Ali ovo je već drugačija mala atmosfera i ti kad počinješ koncert sa nekom pesmu koju ljudi znaju, koju ljudi vole i gde su sve oči uprete od tebe, to je malo onako drugačije. E pa dobro, možda je i za ovaj prostor to i adekvatnije. I sad, kažite mi kako 12 godina karijere stane u 2 sata žive svirke? Može li? Ne. Ne može, ne može. Tu smo stvarno imali problem sa izborom pesama, posebno i zbog toga što smo hteli da unesemo neke pesme koje retko sviramo i tako da ja mislim da su poslednje nedelje dve pesme otpale sa spiska, jer smo shvatili da možda smo malo preterali, ali ako publici bude lepo, možda odsviramo i te pesme koje to ne planiramo. Pa da, pa dobro, Q2, tu 2 i 15 nije nikako, nije velika razlika. Hoće biti gosti na koncertu?
uglavnom prijatelji, saradnici s kojima inače radimo. Imaćemo dosta gostujućih muzičara, jer nas je 8-9 u stalnoj postavi, a mislim da na svoj put ima 13. 13, tako da će biti pojačana ove neke sekcije. I super, nek ta 13-ica bude srećan broj, da prođe sve kako treba. Znači, za 4 dana, MTS dvorana od... 6. april, 20 časova. Je li subota? Dobro, slabo stojim i sa danima i sa datumima, znači subota. Od 18, šta si rekao? 20 časova. MTS dvorana, 2 sata, možda 2 i 15, žive svirke i eto, uživat ćemo. Možete na to večer da budete bad boy, bad girl, šta vam se više svidi. Momci, hvala vam i srećno, uživajte vi, uživat ćemo i mi. Hvala. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.